pošto večeras oproštena veče, oproštena noć. Da se zahvalim svima na podršci 4 meseca iz vikenda u vikend. Ja sam i onako ovde mnogo ljudi poznavao, sad tek poznajem mnogo više. I mnogo mi je drago i mnogo mi je žao što idem. Tiše, Marcele! Šatne! Evo će nas napravimo neko izređenje, bar nešto. Bar neke tu najbliže da ispoštujem. Neke najbliže ljude, neke značajne, bitne ljude. Pa sam pripremio neko izređenje. Evo, počet ću od najlepšeg, najbržeg. 7 sekundi brži od svetlosti. Padobranac, legionar. Vi znate ko je to? Duško srednje slovo B od oca Branislava. Znači, od oca Branislava Salame. Znači, Gumeni, traži se Gumeni da dođe, da primi nagradu. Molim vas, jedan veliki aplauz dok one dođe. Da zvižimo, da urličemo. To je on! To je on! Dobro večer, gospodine. Bez njega nikako ne bi mogla da prođe. Znači, ovo je prva nagrada, prva diploma. Rajko Horizont Ven dodeljuje diplomu Dušku srednje slovo B. Markoviću Gumenov za oboren rekord u brzini igranja 7 sekundi brži od svetlosti. Izvoli, majstore, da najde i taj obomar. I to je taj Oskar! I to nije sve, naravno, bit ćeš tu. Večeras će da bude gospodin čovjek. Večeras samo dodeljuje, samo uzima, otima. Evo još jedan moj drugar, veliki moj prijatelj. Zoran Caci Prca. Pazi. Za njegove mnogo, milion kilometara. Nema mesta, nema vikenda da nas nije dočekao, da nas nije našao. Za najbolje stručnog saradnika Grupe Horizont, to je naš prijatelj, je veliki prijatelj, je veliki drugar. Evo, bratu, diploma srca. A Boga mi njemu jedan Oskar. Sad svi veliku medalje. Rajko Horizont Vendo delio diplomu Duško srednje slovo B. Markoviću Gumenov. Opet. Za najviše pojedenih čaša u staroj Jugoslaviji i našoj Srbiji i Crnoj Gori. Znači, evo, to je ta diploma. I plus. Čaša. Čovjek jede čašu, nećete verovati, ko pilav, ko grašak, ko pečenje. Jede kao salatu. To je ta čaša, ovo nemoj da pojedeš, molim te. Želim da mi se prodava, sve si joj pojao čaša. I nije samo ovo jedini lokal, gde god dođe, sve pojede čaše i normalno.